Jel prštalo i tada na treninzima kod Lipija sa Zidanom i sa... Ono kako smo mi trenirali, to je stvarno trebalo i gledati i analizirati. Mislim, jednostavno, nismo imali, sveću se na pripravu, nismo imali ni po sat vremena, nismo mogli se odmoriti. Mislim, koliko je. Mi smo počinjali ujutru sa teretanom, 40 minuta zagrevanje, pa se onda tek posle imamo istrčavanja. Ja sećam od 3 km do 9 km. I to je bio samo zagrevanje. Pa se imamo popodne trening koji je bila igra i taktika. I onda na kraju imali smo treći trening u 8 uveče, tako nešto. I razgibavanje i sve. Mislim, ono, imali smo stvarno, ništa nije slučajno. Malo mi nekad smetaju priče kada osporavaju taj Juventus tada, ali mi smo stvarno radili. Mislim da ni jedna ekipa danas ne radi toliko koliko smo mi radili tada. Zato smo se možda i često i povređivali zbog toga, jer smo stvarno možda i previše radili.